život i potrošnja su definitivno obrnute srazmeri i možda bismo čak od ove jedne rečenice mogli i stati, ali kad ne bismo u svekolikim socijalnim relacijama upravo takvi, frustrirani posle svih pokušaja pretvaranja Gucija, Valentina i ostalih brendova u samopoštovanje. I kad ne bismo gnevom, gorčinom i agresijom hrupili i ustremili se na probleme koje nam kao stvaraju drugi i na nedaće koje nam nameće splet spoljašnjih okolnosti. Bez imalo samokritičnosti i spremnosti da se bar letimično zagledamo u sobstvena ogledala, lako zanemarujemo svoj doprinos mukama koje nas tište. Rado i često gunđamo protiv zle sudbine, loših vremena, pokvarenih, glupih i nesposobnih ljudi. Još radije žmurimo na sobstvene nesavršenosti i nedostatke, upinjući se da po svaku cenu održimo lažnu sliku o sebi za koju su nam poručili i preko medija i svekoliko da je poželjna, iako se ona raspada u sudaru sa stvarnošću. Suočavanje sa drugima tako ispada mnogo bezbedniji i lagodniji teren od suočavanja sa samim sobom, sopstvenom sujetom, uobraženjima i strahovima, čuvajući svoj integritet od bolnih, ali neizbežnih povreda građenjem kula u vazduhu i sklanjanjem od samoodgovornosti, ostavljajući bolne ožiljke na mnogima koji se nađu na putu, na koncu ipak najviše povredimo sami sebe. Dobro jutro, Stani Šehalić, dobrodošli. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Čuli smo insert iz vašeg romana, vaše knjige. Iz knjige Biblija na kesici za supu, koja je zapravo zbirka nekih 50-ak eseja objavljivanih u časopisu Knjižar dugi niz godina. Pisanje kao jedan vid biblioterapije, pošto je rubrika koja je u tom časopisu nastala pre neku deceniju i podobila taj naziv biblioterapije, i ja tako biblioterapeutišem pre naših lekara. Posle sam čula da su i lekari uveli taj deo rehabilitacije i u svoju medicinsku praksu, lečići tako pod navodnicima ne samo druge, nego pre svega i sebe, jer svi mi imamo potrebu da kroz neke izduvne ventile uspostavimo ravnotežu između svog bića i sveta u kome živimo, a koji je prilično turbulentan. I čini mi se da je pisanje, kao i čitanje koje mu prethodi, zapravo jedan divan način. Hoće biti neka promocija, jeste razmišljali ne samo u Beogradu i van Beograda, konkretno možda malo i u Staroj Pazovi, okolini? Vrlo rado, ukoliko me pozovu, pa evo, neka to bude i poziv kulturnim institucijama. Prva promocija knjige je bila u kući Đure Jakšića u kraju marta meseca, jedna zaista predivna, šarmantna, obojena tim tragom veličine Đure Jakšića, sa ljudima koji su na neki način doživeli tu promociju kao zajedničko delo i koji su to doživeli kao usputnu stanicu, jedan mali predah gde smo svi skupa pretresli zajedno sve svoje životne prtljage i krenuli pomalo olakšani, rasterećeni, relaksirani u neke nove i probleme, ali i pobede. Sad u petak u Aranđelovcu na povodom 20-godišnjice susreta knjižara takođe je promovisana Biblija na kesici za supu i eto, nastojim koliko je to moguće, a da opet to bude, znate kako su stari Grci rekli, to je takođe tema jednog od tekstova, mera u svemu, znači mislim da knjiga treba da živi svoj život, da je malo afirmišemo, ali da pre svega dođe do onog divnog, fluidnog spoja između nje i čitaoce, i to je ono što zapravo ja očekujem i što pokušavam da napravim kao jedan most, kao tačku susretanja između onih koji su neke iskustva proživjeli, onih koji ih sad žive i ovih mladih naraštaja koji će možda tek za nekih 10-20 godina shvatiti i prihvatiti nešto od tih zrnaca rasutih po toj knjizi. A ja sam ih rasipala ne kao svoja lična zrnca mudrosti, nego zapravo kao zrnca mudrosti koja sam nasledila od velikih mislilaca, velikih pisaca poput Meše Selimovića, Ive Andrića, Aristotela, Šekspira. I to je taj jedan miks koji nam, čini mi se, je svima potreban kao putokaz u ovim vremenima kad tehnika napreduje mnogo brže od etike i kad se često pitamo, a nemamo pravi odgovor, a kuda smo to zapravo pošli. Svetski dan knjige je danas. Koliko čitamo i kada će književnik, pesnik moći da živi od svog rada?
Da, divan datum i ja sam se mnogo obradovala što se naš susret poklopio upravo sa Svetskim danom knjige i autorskih prava. Jutros kad sam pošla na velikoj televiziji RTS-a, gostovala je direktorka biblioteke koja je dala jedan pozitivan sud o stepenu čitanosti. Svi mi polemišemo i raspravljamo o tome koliko se čita i čini nam se, bar mi koji se bavimo ovim poslom ili kao pisci ili urednici ili izdavači, da se ne čita dovoljno. Od knjige definitivno ne može da se živi u onom smislu u kome ste, čini mi se, intonirali vaše pitanje, da je to ovaj neki novac koji vam obezbeđuje egzistenciju. Knjiga je i u bolje vremena, kad su stvarali Ivo Andrić, Miroslav Krleža, Moma Kapor, bila, da kažemo, nešto od čega se nije živelo. Ali je, uprkos tome, pisanje i publikovanje knjiga postoji neka alhemija, neka čarobna formula koja jako mnogo ljudi privlači tom poslu, bilo sa ove uredničke ili sa ove stvaralačke strane. I mislim da je mnogo važnije pitanje šta čitamo, od toga koliko čitamo. Postoji mnogo jako, jako dobrih knjiga koje su u ovim instant rešenjima i prečicama u brzanom životnom tempu u kom živimo, jednostavno ostale pomalo zanemarene i potisnute na uštrb nekih knjiga koje se čitaju lako i pitko. Pri tome, naravno, ja apsolutno nemam ništa protiv i takvih knjiga i njih treba čitati, ali pre njih pročitati nešto što je prošlo i sud vremena, i sud istorije, i sud književnih kritičara, i sud milijonskih čitalaca i pre nas i sigurno i posle nas. Direktor ste i urednik izdavačke kuće Stilos. Stilos, koliko su autori zainteresovani, odnosno kako birate šta ćete da izdate? To je uvek izazov i skoro sam negde u društvu rekla, znate, kad radite više od četvrt veka taj posao, nužno okoštate u tom nekom odabiru. Ono što se trudim je da izbjegnem tu vrstu dogmatizma i okoštavlosti i da mi se ne desi situacija poput one koja se desila sa romanom Prohujelo svih oroma, Margaret Mitchell, koju su kao anonimnu autorku, ne znam da li vam je to poznato, odbila ravno 39 urednika, odnosno 39 izdavača. To je kasnije postao planetarni hit, pa se snimio film, pa čuveni Claire Gable i Vivian Lee i ostalo je istorija. Niko nije hteo da izdate? 39 izdavača i urednika, mogu misliti kako su posle ovi se kajali. Kajali da bome. Znači, tragam, recimo, Povratak u rajac, prvenac Mladena Petkovića, mladog arhitekte, umetnika i književnika, je bio takva vrsta izazova. Anonimne pisce jako retko prihvataju da objavljaju izdavači, pogotovo veliki izdavači koji su na neki način već postali industrijski profil proizvodnje. To je jedno izuzetno kvalitetno štivo koje je obuhvatilo neke nadrealističke vizije, ukomponovane sa arhitektonsko-urbanističkim stavovima, vrlo jasno iznesenim, futurizam pomešan sa prošlošću i sve to u osnovi prati jedna divna ljubavna priča. Meni je to bilo fascinantno, znate, kad susretnete takav jedan dragulj. Sada biste susreli takav jedan dragulj, vi morate da pročitate bar 100 rukopisa koji, nažalost, moraju da završe ili u nekom recycle binu, ali zaista se trudim da ne ogrešim dušu. Mislim da ima za svakoga po nešto. Ono što je neki najmanji zajednički imenitelj u produkciji Stilos Arta je kvalitetna knjiga. Mladi autori vam se obraćaju, donesu svoje štivo, vi čitate i vaše kolege, ili tako? I onda donosite odluku šta će biti objavljeno. Donosi se odluka šta će biti objavljeno. Mogu da zamislim kako tim mladim autorima, koliko su nestrpljivi, koliko iščekuju šta će biti, kako će biti ove koje objaviti nekako. A šta se dešava sa ljudima za koje kažete, nažalost, vi niste za nas, kao Prohujelo sa vihorom? Ja se jako trudim, pre svega, da budem uvek delikatna i obzirna i da to saopštim na jedan način. Često morate staviti određene primedbe zanatske prirode. Znate, dobijete i nešto što više liči na raspisivanje nego na gotovu formu romana. Je se desilo nekada nešto da prođe kao vihor?
Pa još uvijek nije. Da se razumemo, postoje knjige koje bih rado urednički potpisala, koje su objavili drugi, no to je odnos snaga na tržištu. Da li, da su bili kod vas pa da je uzeo drugi autor, odnosno izdavač, pa da je postigla uspeh? Ne, bilo bi me sramota da sedim danas kod vas da se to desilo. Nadam se niti da neće. Dobro. Naša knjiga, recimo, Igora Sahnovskog, Čovjek koji je znao sve, prevod, Igor Sahnovski je jedan od najčitanijih savremenih ruskih pisaca, a svi znamo kakva je klasična ruska književnost, dobio je nagradu za najbolji prevod za 2013-14. Godinu od Udruženja prevodilaca. Evo, 8. aprila, kad je bio opet neki značajan datum. Tako da, mislim da te nagrade, bez obzira što često govore o njima s nipodaštavanjem, jer je navodno na delu jedna hiperprodukcija nagrada u čemu ima zrnce istine, ipak su jedan važan marker u radu, u svačijem radu, pa i u radu izdavača, i nastojimo da i time omeđimo neki svoj put. Stano, hvala lepo što ste bili naša gošća. Družit ćemo se sa vašim autorima i predstavit ćemo ih našim gledalcima. Ja se iskreno nadam, i ukoliko u Pazovi ima mladih stvaralaca, evo, dobro ste nam došli. Hvala lepo. Hvala vama.